Dobroveče. Evo, večeras nastavljamo tamo gde smo stali protekle nedelje. Stali smo na priči o tome kako ohrabriti žrtve seksualnog zlostavljanja, a večeras ćemo da odemo korak dalje. A kako drugačije ohrabriti žrtve osim obeshrabrivanjem zlostavljača? Ima li načina da se to uradi bez sistemskog obeshrabrivanja? Kroz škole, kroz sudove, kroz porodice. Ubrzo se vidimo. Idemo na pauzu pa pričamo. E pa, evo da, evo nas nazad i da vas podsetim, nastavljamo gde smo stali, gde smo stali protekle nedelje, gde smo stali pre 10 minuta. Nastavljamo priču o seksualnom zlostavljanju. Dakle, ima li neke udobnije pozicije i udobnije kreveta i udobnijih jastuka nego što ima svaki seksualni zlostavljač, a naročito onaj koji je u poziciji profesora, učitelja, nastavnika, prijatelja porodice, neprikosnovenog autoriteta? Da li smo mu svi zajedno i ceo sistem dali tu mogućnost da se lepo ušiška, da ima nekoliko jastuka? Na jednom jastuku mu piše roditelj, a to je taj roditelj kome svakako ti, mala devojčice, nećeš imati petlju da kažeš šta je bilo. Jel da da nikad nisi pričala sa mamom i tatom o tome? Jel da da i mama i tata znaju da sam ja jedan od najuglednijih? Ko će tebi poverati? Na drugom jastuku mu piše škola, fakultet. Pa je li ti, mala, misliš da si ti prva koja se ovo desilo? Kako je moguće da se niko nije do sad setio da nešto kaže protiv mene, a ne radim ovo prvi put, radim ovo 10, 15, 20, 30 godina, on sad, ko će tebi, mala, verovati? A na trećem jastuku mu piše i sud. Hajde da vidimo, kome ćeš ti mene da tužiš i ko će tebe poverovati i kako ćeš to da dokažeš? I da li ta mala stvarno može da bude srećna zato što se sada pojavljaju portali na kojem se kaže nisi sama, evo tu smo. Može li iko ne biti sam pre nego što se zaista sistem ceo ne uključuje u tu priču? Večera su emisije Utisak nedelje, Vanja Macanović, dobroveče. Dobroveče. Advokatica Autonomnog ženskog centra, hvala vam što ste ovde. Hvala na pozivu. Bavite se ovom pričom mnogo dugo. 15 godina. 15 godina. Miša Đurković, filozof. Humanist i prijatelj srpskog naroda, što bih rekao, ovo je Daniel Šifer, da se našalim. Hvala. Ok. Čekaj, Mišo, samo sam zaboravila onaj moment direktor instituta za evropske studije. Ne, ja moram kao gospodin Kostić da se ogradim. Dakle, ja nastupam kao samostalna ličnost ove funkcije, ali sam ovde u funkciji, što bih rekli, javnog delatnika, odnosno naučni savjetnik sa instituta za evropske studije. Irena Ristić, psihološkinja, rediteljka i vanredni profesor Fakulteta dramskih umetnosti. I Irena, evo prvo vas da pitam, FDU je nekako u celoj ovoj priči od kako je počela, ima tri nedelje, kako su se pojavila svedočenja, nekako su svetla otišla na FDU i vi ste napravili platformu koja se zove FDU protiv nasilja, na koje ste pozvali da se jave sve devojke, žene koje su imale neka slična iskustva. Šta je rezultat? Koliko vam se javilo? Do kraja nedelje, do kraja ove sledeće nedelje ćemo imati konkretan izveštaj sa analizom i kvantitativnom i kvalitativnom svih prijava koje smo dobili u prethodnom periodu. Tako da će to biti dostupno, naravno, javnosti uz poštovanje svih principa poverljivosti na koje smo se obavezali i na kojima jako insistiramo. To je platforma koja je osmišljena najpre sa idejom da uspostavi snažnu komunikaciju sa našim studentkinjama i studentima i da ih ohrabrimo da sve vrste nasilničkog ponašanja u obrazovnim praksama prijave i tako nam pomognu da to zajedno sprečimo, da prosto te prakse obustavimo i da sprovedemo mere koje bi bile u funkciji preventive.
A šta je vaš utisak u ovom trenutku? Dakle, vi ste otvorili tu platformu pre dve nedelje, je li tako? 20. od prilike, noć 20. na 21. Možete da kažete to, koliko je prijava stiglo za te dve nedelje? Evo, stići će taj izveštaj do kraja. Nama je malo reper Akademije dramskih umetnosti u Zagrebu, pa smo na neki način, i oni su nam bili i uzor, i s njima smo u komunikaciji, i onda smo na neki način i očekivali takvu neku sliku u ovom trenutku. U ovom trenutku mi nemamo tako veliki odziv, da tako kažem, ili broj prijava. Možda je to zbog toga što nemamo toliki problem, možda je to zbog toga što nemamo još uvijek dovoljno poverenja naših studentkinja, ali se i studenta, i nadamo se da ćemo, ako budemo radili temeljno ovaj posao... Da, pojavio se neki nevjerovatan podatak. Ja sad ne bih volala da nešto improvizujem, ali čini mi se da na portalu koji su organizovali studentkinje četiri u Sarajevu sa Univerziteta scenskih umetnosti, da se tamo za 8 dana javilo 3000 devojaka. Ja ne znam za taj podatak. One nisu svedočile samo o seksualnom nasilju na Univerzitetu umetnosti, nego su tu aplicirale i za medicinski fakultet, i za pravni, i za ove i za one. Aha, eto, možda to je veća platforma. Mi smo se ograničili na prijave koje su vezane, koje dolaze od naših studenata i studentkinja, i koje su vezane za aktivne profesore. Bez obzira da li su to stare prijave ili su sada se nešto dešavalo. I za sada zaista, ali kažem vam, to je tek početak, ovo je stvarno početak jednog ozbiljnog procesa. Nemate taj broj. Pa, verujte mi, znanje će biti dovoljno obrađeno, tako da možda i nije dobro da pre tog zvaničnog izveštaja mi kažemo broj. Daleko je manje nego, ne mogu kažem, očekivali. Nismo očekivali, ali smo se zagledali u Zagrebačku akademiju i onda na neki način je to daleko manje nego što te naše analogne priče u komšiluku trenutno procesuiraju. To je bilo iznenađenje. Sad vas pitam, kad se otvorila cela afera, kad se progovorile Milena i Iva, to za vas bilo iznenađenje? Za mene nije lično bilo iznenađenje, ali bio mi je šok kad sam saznala da je, kao verovatno i većini ljudi, da je to dotišlo dotle. Da je to dotišlo do nivoa seksualnog nasilja. Ali, nažalost, bojim se da svi mi koji smo bili uključeni u sistem umetničke produkcije nekada u životu, uključujući i vas i mene, smo zapravo imali informacije šta su i na koji način se jedan tretman dece proglašava za metod. I da smo na neki način preuzeli odgovornost možda da o tome, da to ne problematizujemo snažno, aktivno i da tome ne pristupamo ozbiljno. A što? Zato što smo bili kukavice ili zato što nismo shvatili o čemu se radi ili zato što smo mislili da tako mora? Kontekstualno. Pa, bukvalno, evo, kako to kažete, da, vi kažete da, ja znam kad vi to govorite, da, znam, da, svi znamo da je to bilo. Pa da, ali... A što smo ćutili o tome? Ajde da raširimo kontekst. Pa znate šta, mi smo već 15. godina trpimo ishode jedne beslovesne privatizacije. U toj privatizaciji se svašta desilo. Između ostalog, privatizovalo se tem što nam se privatizovala cela država. Privatizovalo se i obrazovanje. I u toj privatizaciji obrazovanja napravio se jedan ogroman prostor za raznorazne školice, razni studiji, razni, bez ikakve kontrole ZUOV ili Zavoda za unapređenje vaspitanja i obrazovanja i Zavoda za vrednovanje obrazovanja. Bez ikakve kontrole. Dakle, tu su izrasle razni kružoci družine, dramske školice koje su počele da koriste priliku za privatne interese i za privatnu, pravili su zaštitu privatnih svojina. Dobro, Irena, ali... I da ne zaboravimo na srednju klasu. Izvinite, mi smo ovde srednja klasa. Mi smo imali od tih, mislim, možda ne pojedinačno mi, ali srednja klasa je to održavala. Irena, mi smo počeli da pričamo o svedočanstvima koje se sad pojavljuju u devojaka koje su na tim fakultetima, a ne u jednoj privatnoj školi. Da se to dešava na svim fakultetima, ne u Srbiji, nego širom regiona. To se dešava u cijelom sistemu, u svim institucijama.
da ne živimo u iluziji da se to dešava samo u obrazovnim institucijama. Čekajte, izvinjavam se, imate Harry Weinsteina, dakle, to je bilo preko 2 godine, ono, čovjek više nije živ, dakle, to nije samo regionalni problem, to je problem koji se nalazi, izvinjavam se, jer sam to u srži savremene filmske i estradne industrije. Ali očigledno. Ne samo filmske, mi vidimo po ovim utraživanjima da se to dešava i na medicinskom, i na filozofskom, naravno. I na pravnom, i na kom god hoćete fakultetu. I ne samo u Srbiji. I ne samo, naravno, to naravno, o tome govorim. Naravno, pa o tome sam rekao. Znači, šta kažu vaše istraživanja? Ovo što se sad desilo u posljednjih 3 nedelje, znači, bavite se time, rekli ste to 15 godina unazad. Ali šta se desilo proteklih 3 nedelje? Kad se otvorila ta priča, videla sam da je jedna od vaših saradnica rekla da vam se javilo ne zna se koliko sad devojaka koje su ranije ćutale. Pa, moram priznati da se nama pozivi na SOS telefonu su se povećao se broj i povećao se broj u smislu da prijavljuju ne samo devojke, nego i žene koje su bilo kada u svom životu doživele neki oblik seksualnog nasilja pa i silovanje. I sama činjenica da ih je ova cela, kako da kažem, ovo otvaranje Pandorine kutije, a ovo jeste ozbiljno otvaranje Pandorine kutije, ohrabrilo da konačno mogu da pozovu neki broj i da ispričaju to što su držale u sebi jako puno godina. Znate, i to je veliko ohrabrenje za sve žene, ne samo mlade devojke, nego i za žene koje imaju ozbiljan broj godina koje su to jako dugo držale u sebi. Ovo što se dešava je, kako da kažem, mi znamo da seksualno nasilje postoji i ono što je ranije bilo prijavljivano, bilo je samo vrh ledenog brega. Ja sam baš sad pre ove emisije gledala malo statistiku. Zanimljivo je da, na primjer, prijavljivanje slučaja silovanja 2000. godine je bilo preko nešto 200 i nešto prijava slučaja silovanja. Kako sad ovih proteklih 20 godina odmiče, u 2019. je taj broj pao na 74 prijava silovanja. To nam govori nama, koji se time bavimo, da je opalo poverenje u institucije, da se slučajevi silovanja prijave. Iz raznoraznih razloga i svih ovih okolnosti sa kojima će se susresti i ove devojke koje su sada prijavile i sve ovo što prolaze, što jeste jedna tortura krivično-pravnog sistema, ali bukvalno u tom smislu. To ljudi ne razumeju. Šta znači prijaviti ovako teško krivično delo i prolaziti kroz krivično-pravni sistem koji bi trebao da vas zaštiti, ali vas ne štiti dovoljno dobro ili vas ne štiti uopšte, nažalost. Ja sam stavila kao prvu temu, ali pošto ste vi otvorili ovo, ona ništa nije manje važna. Dakle, moja glavna tema je bila, kad već nismo u stanju u tome da pričamo po kućama, da li treba pričamo u školama i da uvedemo seksualno obrazovanje, ali vi ste sad otvorili ovu temu, da li treba sistemski da se promeni zakonodavstvo i pristup suda celoj temi. Dakle, vi ste apelovali prošle nedelje da se svim svedokinjama i oštećenima u ovom slučaju o kome govorimo, u slučaju škole Miroslava Aleksića, da im se da status posebno osetljivog svedoka. Posebno osetljivog svedoka. Bez obzira da li su one poznate ličnosti ili nisu poznate ličnosti, znate, to je neko pravo koje postoji u našem zakonodavstvu, a koje se jako malo koristi. Koristi se malo i kad su drugi slučajevi krivična dela u pitanju, a kamoli kad je krivično delo silovanje. Ali to davanje tog statusa državu ne košta ništa. A žrtvama znači mnogo. A šta znači to? Znači da ona prvo ne mora da svedoči u prisustvu onoga koji je osumnjičen da je učinio krivično delo. Suočavanje, nažalost, postoji jedan izuzetak, a to je, znači, kada dođu pred sud, znači, oni su sad još uvijek u istražnoj fazi pred tužilaštvom, kada bi došli pred sud, iako bi ovaj osumnjičeni insistirao na suočenju i sud to prihvatio, tada bi do suočenja došlo. Ali ne podrazumeva se po automatizmu, znači, o tome bi se procenjivalo, sud bi procenjivao uz pomoć veštaka, da li je opšte, kako kažem, žrtva sposobna da se suoči sa onim koje je naneo tako zlo. I to je, ali ono što druge stvari koje postoje, to je, na primjer, da bi žrtve mogli da svedoče putem video linka. Mi imamo ozbiljan problem da to u našem zakonodavstvu postoji jako dugo. Od zakona o maloletnicima koji je bio usvojen još 2006. godine, kada su maloletnici, kada su deca žrtve krivičnih dela. Mi nismo u Srbiji uspeli da uspostavimo da vi u svakom sudu koji se bavi ovom vrstom krivičnih dela, da vi imate posebne prostorije iz koje će da svedoči posebno osetljiv svedok ili dete koje je žrtva određenog krivičnog dela. Mi smo renovirali Palatu pravde u kojoj vi nemate posebnu prostoriju za to.
Znate, a to sad više uopšte nije skupo. Znate, ove male kamerice koje se koriste, znate, to je stvarno sad vrlo jeftino, pritom imate IT službe u svakom sudu u Srbiji. A onda smo videli da se to, jel te, kao svedočenje putem videolinka, to jest iskazi osumnjičenih su tokom pandemije, ono kad je bilo ovo vanredno stanje, su korišćeni tako da su na taj način uzimani iskazi oni koji su bili osumnjičeni da su kršili mere koje su bile kretanja ili mere samoizolacije. Znači, sistem kad hoće, on lako primeni to. Ali zašto kad su u pitanju žrtve, mi evo već skoro 15 godina ne možemo da primenimo to što dakle, postoji zakon. Da budemo jasni, znači vi ne tražite ovo samo za žrtve u ovom konkretnom slučaju, nego za sve buduće žrtve seksualnog zlostavljanja da se prosto promeni taj sistem. Mi to, znači svaka žrtva koja se nama obrati, žena, devojka ili majka od nekog deteta, mi tražimo i pišemo tu vrstu zahteva tužilaštvu prvenstveno, tužilaštvo nekako taj prvi organ koji može da odobri taj status. Mi svakoj pišemo, mi vidimo da se to ne dodeljuje. To je ono što je strašno. Mi smo sada insistirali u ovom slučaju, zato što je ovo do te mere težak slučaj i komplikovan i bit će teško ovim devojkama da to iznesu, psihički teško da iznesu, njima će trebati ogromna podrška. Ali zašto sistem onda ne bi pružio minimum podrške koju može da im pruži, da one ne bi prolazile najgori scenarijo koji može da im se desi u ovim krivičnim postupcima? Mišli biste podržali ovu inicijativu? Ja sam mislio da mogu da se vratim posle na toga, ali ako mi dozvolite dve rečenice, apropo cele ove priče, mislim da je bitno da razumemo kontekst, što bi rekla koleginica Irena. Dakle, prva stvar koja je mene zaista šokirala u svemu ovome oko slučaja Mike Aleksića je, ja za čovjeka sam čuo jednom, onako, nisam iz tog sveta filmske, dramske umetnosti i tako dalje, ali onda smo u jednom trenutku videli da je ceo grad, dakle, sva elita, dakle, beogradska, slala svoju decu i tukla se za to ko će da pošalje dete tamo. Dakle, recimo, moj kolega, mlađi, koji je iz jedne poznate porodice, on kaže, mene su vodili kad sam bio klinac, 5 sati sam čekao na prijem i srećom, kaže, po mene, rekao mi je da nisam za glumu, nego sam za politiku, ono, tako da nisam prošao. Pa je postao političan. Nije, ali završio političke nauke, eto, tako da je srećom izbjegao tu priču. Ja sam zaista šokiran, dakle, tu vidimo ljude koji su slali, pre svega roditeljima i porodicama koje su slali, ne samo jedno, nego i drugo dete slali tamo. Dakle, a koliko čujem onda, ovo što je Irena, ako sam dobro shvatio, mnogi ljudi su znali o tim metodama, pa čak i o raznim sumnjama, zloupotreba i tako dalje, ali je napravljen kult ličnosti i to je ono strašno. Kad se napravi u javnosti da je nešto fancy, da je to izvanredno i da onda ko u onom filmu Bruno, recimo, ako sećate one scene kad on majke pita šta bi se uradio, da li bi se dozvolila devojčica od 10 godina bude raspeta, sve što god treba da se uspe. Mislim da je to taj kult s jedne strane bolesne potrebe da se uspe i da se napravi nešto, razara prosto porodicu i poverenje. Ja imam dvoje dece i ono što bazično radimo žene i ja, naravno svi imaju razne probleme danas, ali to je da probamo sa njima da napravimo poverenje da takve stvari mogu da nam pričaju. I ako mi dozvolite, vrlo bitna stvar u svemu ovome, dakle, sad otvaram uopšte priču o tome šta je nasilje i koji nivoji nasilja. Ja tu se, recimo, Vanja, ja jako pratim šta radi Autonomni ženski centar koji ima veliki uticaj na kod nas oblikovanje i zakonodavstvo. Ako sećam, vi ste ispravite me radili, bili vrlo uključeni u zakonu o sprečavanju nasilja u porodici, jel tako beše? Jako, koji ima zaista veliki uticaj na formiranje celog zakonodavnog sistema i načina tretmana svega ovoga. Ja se sa mnogim od tih stvari ne slažem, ako mi Vanja dozvoli. Dakle, prosto mislim da je recimo jedna od tih pogrešnih stvari koje dolaze jedno vrlo široko i nedefinisano tretiranje nasilja i nasilja u porodici. Recimo, uvođenje cela priča instituta nasilja u porodici. Sad, cela ta priča kako ranije nije postojalo nasilje u porodici, a od 2001. kad je promenjeno zakonodavstvo, krivični zakon, ako se dobro sećam, prvo je promenjen, pa onda porodični
porodične i tako dalje. Znači, nije tačno. I ranije je postojala porodična patologija, i ranije su postojali razni instituti, samo što mislim da sada se ide sa jednom veoma širokom i opasnom pričom gde imate osim fizičkog i seksualnog nasilja i razne vrste, ne znam, psihičkog nasilja, finansijskog nasilja i tako dalje. To nas, vrlo je bitno, izvinite, to nas uvodi u jednu priču gde vi ne možete precizno da definišete šta je stvarno nasilje, a šta su ove stvari koje vode do ozbiljnih zloupotreba, manipulacije i tako dalje. Ok, Miša, ali imat ćemo stvarno vremena da pričamo o tome i mnogo ste pisali o tome i govorili o tome i bili ste aktivni protiv tog zakona za sprečavanje nasilja u porodici. Tada ste javno pisali da smatrate da je Autonomni ženski centar u stvari glavno to jezgro koje tumači i sprovodi te zakone, ali imat ćemo vremena za to. Ali sad se to direktno vezuje za onu inicijativu od pre iz 2017. godine da se seksualno obrazovanje i paket mera obrazovnih za sprečavanje seksualnog nasilja uvede u škole i preko Ministarstva prosvete u škole i u obdanište. Čini se da je to povučeno, utisak i kad se sad čitaju sve arhive, da je sve povučeno zbog vašeg jakog angažmana tada preko politike i da ste vi to zaustavili. I vi ste vrlo ponosni što to zaustavili, što seksualno vaspitanje nije ušlo u obrazovni program. A nije to seksualno vaspitanje, to se nije zvalo seksualno vaspitanje. Ali evo sad kad dođemo do ovde, zato i hoću da ne odemo, pričat ćemo posle iz početka, ali ajmo da vidimo sad gde smo danas. Mi smo, dakle, da je pre 4 godine da smo podržali tu ideju, da smo rekli da bilo bi dobro da se seksualno vaspitanje ubaci u škole, kad već o tome ne pričamo po kućama, da li bi bila manja šansa da danas budemo svedoci ovoga? Mogu li da odgovorim na kratko? Dakle, taj, recimo, još jedna stvar koja je vrlo bitna ovde i ulazimo u meritum stvari, jeste što ja se bojim, dakle, da se sada ovo sve, ova ceo tragični slučaj, pre svega kad su u pitanju žrtve, naravno, zloupotrebe, pravi jedna atmosfera, slično onoj kampanji koju smo imali 2016. pre usvajanja zakona o sprečavanju nasilja u porodici, gde se napravi atmosfera u kojoj sem, recimo, Bajeta Ristivojevića i mene i retko ko je smeo da izađu u javnosti da kaže ljudi, ovo nije dobar put, šta god mi misli o tome, i to će proizvesti pogrešne posledice. Dakle, vrlo je bitno, zato što se bojim da sad ide takođe jedan paket, da se sada gura priča, videli smo da je Ministarstvo za manjinska ljudska prava i dijalog raspisalo tender za 3 nova zakona i mislim da se cela ova priča zloupotrebljava i pravi jedna moralistička panika, dakle, u kojoj ljudi neće moći slobodno da govore o tome da šta se sve iza toga krije. I druga stvar vrlo bitna, mi smo u Vojvodini, izvinjavam se, evo, neću dalje, u Vojvodini je bilo primenjivano, ispravite me, do 2016. godine gospođa Marinika Tepić, koja je podsjetila na to, dakle, jedan pokušaj, oni su to zvali zdravstveno obrazovanje u pravcu rodne politike, reproduktivne politike, dakle, mogu precizno da kažem, koje je bilo, ako se dobro sećam, u niz godina, možda skoro 10 upotrebi, da bi 2015. 16. godine, kad je došlo, dakle, posle svega toga, podaci govorili da nasilje uopšte nije suzbijeno u Vojvodini i šta više, korišćen je argument da je porast nasilja i da zbog toga treba usvojiti ovaj zakon, dakle, iz 2016. koji se primenjuje od 2017. Dakle, mislim da to nije rešenje i mislim da sve ono što se ideološki gura po taj paket pravi problem. Ok, ali sad da vas pitam najkonkretnije i stvarno samo želim sad u ovom trenutku odgovor da ili ne, da li je potrebno uvesti u škole seksualno vaspitanje? Pazite, prvo... Ovako, naciljeno kako sad govorimo, koje bi obučilo i ohrabrilo decu da prepoznaju šta se dešava, da prepoznaju kad ih učitelj pozove u kabinet da to nešto nije normalno, da prepoznaju, da smeju da kažu mami i tati danas me je pozvao u kabinet i pričao mi je na ovoj razdaljini, da prepoznaju da to nije normalno. Prva stvar, to moraju roditelji da nauče.
i roditelje sa njima i roditelji da ih obuče i da sa njima imaju odnos poverenja. Okay. To niko ne može da nadomesti. Škole, a što se škola tiče, da, dakle, onakav predlog paketa mera... Ne pitamo onakav, pitamo sad... Postoje, evo, recimo, paketi, novi. Mislim, u Hrvatskoj imate, recimo, taj sličan model, tim stara, recimo, daj, to je drugačije i tako dalje. Zavisi koji. Mi nemamo sad paket, mi sad ovde pričamo, onaka... da li da razgovaramo iz početka o tome, da se svi udruže, sva struka, i da vratimo u škole razgovor, dakle, da vratimo tu temu, pa da napravimo neki novi paket, ali da li smo sad razumeli da je važno da se u škole ubaci ta tema? To iz 2017. Ne, uopšte nije bilo to. Ne, taj iz 2017. nego pitamo se iz početka. Tako, da li ne. Se sad, ne ona, tako, nego okay. Kako god hoćete. Može sad? Treba da pričamo, ja mislim da neki oblik, da kažem, obrazovanja i razgovor o tim temama, zavisi za koji uzrast, je bitan, okay. Ali... Evo, odgovor je da za određene razrede i kategorije, pri čemu mislim da to ne može da zameni ulogu roditelja i porodicu kao osnovni model obrazovanja za te stvari. Evo, Irena, šta vi kažete sa svojim iskustvom? Obavezno. Nužno i podhitno. Dakle, to je jedna od najvećih grešaka u poslednjih 10 godina, što to pre 4 godine nije urađeno. Da je urađeno pre 4 godine... Mi danas ne bismo imali ovakav slučaj ekstremne optužbe. Pustit ćemo sud da procesuira, ali ne bismo imali ovu situaciju. I ja mislim da to stvarno, mislim da je to zastrašujuće što govorite, zato što mi svi znamo zašto je obustavljen taj paket. Taj paket je obustavljen zato što naša sredina, ekstremno patrijarhalna, nije mogla da dopusti, da dozvoli da roditelji ili nastavnici razgovaraju sa decom o mogućim različitim seksualnim opredeljenjima. Konkretno o homoseksualnosti. Kao što je postojao taj poriv da se ponovo zatvaraju u orman sve seksualne specifičnosti, tako se zatvorili su se u ormane svi seksualni nasilnički činovi koji mogu da se dešavaju u školi. I mi smo izgubili i mnogo vremena, ali manje je problem vreme. Mnogo su veći problem traume koje devojčice imaju. I dečaci. Imamo i dečake koji su žrtve seksualnog nasilja. I to je mnogo veći problem. Jer to jesu neke nepopravljive stvari. Nije seksualno nasilje samo silovanje. Kad vas neko zloupotrebi u obrazovnom procesu, kada stekne vaše poverenje, kad se postavi kao neupitni autoritet i pritom postane vama važniji od svega na svetu, volite ga najviše na svetu, zavisite od njegove ljubavi u potpunosti i konstantno vas izlaže zapravo probijanju svih telesnih i psihičkih granica. Te vrste traume, to se leči decenijama. Mi smo pustili i zato smo u stvari odgovorni. Ja ne bih rekla da je vaš diskurs bio marginalizovan, on je zapravo bio dominantan i mi smo zbog toga, ok, nismo, izgubili smo neko vreme. Ne, odgovorni smo za traume koje su te devojčice od tada dobile ili dečaci i koje smo mogli da sprečimo tim paketom. Ali... Izvinjam se, okay. Objasnite mi kako. Ja, vrlo jasno, evo mi izvinjam trenutno, se, vrlo jasno... Izbjegli bismo mi vrlo kolekcič. Jasno, vrlo jasno, kad ja mogu, ja sada pokrećem na našem fakultetu i to je neupitno da ćemo raditi, a nadam se da ćemo time biti modeli za sve druge fakultete, pokrećemo obrazovne programe koji će zapravo dok se ne naprave na sistemskom nivou programi edukacije, moći da stvar saniraju bar u našem dvorištu. Bar ćemo mi moći našim studentkinjima i studentima da objasnimo šta su neprihvatljiva ponašanja u obrazovnom procesu. Šta se ne trpi. Kakva je razlika između različitih nivoa seksualnog nasilja. A šta je to što se ne trpi? Dakle, Irena, vi ste... Razumete, mi imamo društvo u kome se verbalno seksualno nasilje uopšte ne računa kao nasilje.
Vi imate situaciju u kojoj je potpuno normalizovano da vam se obraćaju i to ne samo u obrazovanju. Obrazovanju je delikatno zato što je zapravo odnos, imate pedagoški metod koji to ne dopušta i ostavlja mnogo veće posledice, ali to imate na svakom nivou. Obično verbalno, seksualno nasilje, uznemiravanje se ne računa kod nas kao nasilje. Ne znaju devojčice da niko ne sme da im se da im pravi seksualne konotacije, da komentariše njihov izgled, da govori kako su se obukle, posebno ne ako su profesori, ili da im govori cico, maco, kuco, devojčice. Ne može. To je seksualno uznemiravanje, ali je to toliko zapravo normalizovano u našem društvu da to devojčice koje dođu kod nas da studiraju ne znaju. Da ne kažem da ne znaju šta je neverbalno seksualno uznemiravanje. To da vas neko proganja, da šalje poruke, da vam ostavlja govornu poštu, da vam šalje slike sa plaže ili da, ne znam, vam se na neki način pokazuje vrlo konkretnu seksualnu nakon pobuđenost. Organskim zvucima, time što vam se približava i probija vaš lični prostor i tako dalje. I onda dođemo do stadijuma fizičkog seksualnog nasilja, odnosno do različitih oblika napastovanja i silovanja. I to tek onda umemo da prepoznamo kao društvo, a očekujemo od naših studentkinja i studenata, đaka, učenica i učenika da to sami nauče. A u stvari u našoj sredini je to potpuno normalizovano. Pa ovaj priča o edukaciji, edukacija čitavog društva, mogli da se pretresu ponovo značenja koja u stvari su potpuno zanemarena. Izvinjam se, Irena, pitanje, ali da li mislite da roditelji koji brinu o svojoj deci ne uče svoju decu da vodi računa danas šta onaj čiko uradio ili pita kad dođe u škole, jel imaš neki problem? Roditelji su jedna stvar, ali škola je direktno drugi i najvažniji agens socijalizacije. Ali moraju roditelji da budu, oni su važniji nego država. Nema tu koje važnije, vi to relativizujete. To je relativizacija, kao pustimo to roditeljima, nećemo na glas, ne daj Bože na času, nemoj sramota je. Ne, uopšte nije to. Izvinjavam se. Ja mislim da za moju decu sam ja najodgovornija osoba da ih naučim šta je dobro, šta je loše, da ih naučim kako da se zaštite. Verujte mi, ja se osjećam isto toliko odgovorno za vašu decu kao i vi. Iako sam samo profesor. Pa ne možete, mislim, po zakonu i ustavu. Pa nemo, mislim, ja sam najodgovorniji. Insistiram na tome da su ti edukativni paketi. Ja mislim da je to toliko hitno. Miša, ali teško mi je da zamislim da sad vi pitate ćerku kad se vrati iz škole, jel te neko diro. Kako nije, poučimo. Ona ima 8 godina, sad 9. godinu. Vrlo već vodimo računa o tome i objašnjavamo šta i kako. Kako ne, pa mi smo. Pa ajde, moramo se bavimo. Evo, ja sam o tome razmišljala. Ja se ne sećam nekih uputstava drugih koje smo svi učili. Mi se svi sećamo da su nam rekli da ne uzimamo bombone od nepoznatog čike i da s nepoznatim čikom ne odemo u park. Ali nikad nam niko nije rekao o poznatom čiki. A mi ovde sad imamo problem sa poznatim čikama i sa čikama koje... Kako ne, pa... izazivaju najveći ugled i poverenje. Ali čekajte, Olja, izvinjavam se što vas prekidam. Kako ne, pa mislim, o svima, uključujući i profesor, danas makar toliko se priča o tome. Danas je cela priča stalno prisutna o nasilju, o potencijalnim nasilnicima i u porodici, i u školi, i svima ovima koji se nalaze u poziciji da zloupotrebe svoju dominantnu poziciju od profesora, političara i tako dalje. O tome se mnogo više priča nego ranije. I samo jedna stvar, opet, izvinjam se što uskačem. Pazite, mi živimo u bloku u Novom Beogradu i nemam problem da ćerku sa 9 godina već, sina odavno, pustimo da idu napolje da se igraju. U mnogim zemljama napolju, recimo u Britaniji, u Sjedinjenim Američkim Državama, to je nezamislivo. Zato što je ta vrsta ludila i opasnosti došla dotle da vi imate, znači, na sve strane potencijalne zaista ugroživače. Kod nas koji smo, kako kažemo, na nižem stepenu razvoja, još uvek ne osjećam tu vrstu straha i da je ne pustim napolju jer će možda neko da je otme i tako dalje. Ali mi sad ne govorimo o tome, mislim, naravno bitno da je to sve važno. Bitna mi ne priča. Govorimo o tome, ne, naravno da je bitno, ali meni se čini da je ova priča morbidnija
da je mnogo morbidnija, to pustio sam je napolje i obučili smo svi svoju decu napolju za te nepoznate čike. Ali ko je od nas umeo da obuči za poznatog čiku? Kako ne, pa profesori... Za profesora, za naravno. Nastavnika, za učitelja. Vanja, šta kaže, šta vi... Jako mi je bilo zanimljivo, čitala sam ovo sad, nije vaš intervju, ali tekst u Nedeljniku u kome ste govorili i onda ste rekli da vam je vaša ćerka... Da vam je govorila o tome da je nekoj njenoj drugarici... Ne, to je bio jedan slučaj koji sam ja saznala. Ja se jako družim, mislim, sa tužiteljkama, sa predsjednicima policije, mi imamo seminar i tako. I onda je bio jedan slučaj koji je tako komentarisan. Tad još nije postojalo ovo krivično delo polnog uznemiravanja. I slučaj je bio tako, znači, da je devojčici otac od druge devojčice poslao poruku koju je tražio da ona njemu pošalje fotografiju nagu. I devojčica srećom... Dakle, ćale od... Jest. Znate, to je... Drugarica je poslao devojčici... Tu vrstu poruke. Tu vrstu poruke. Jest. Znači, neko ko, znate, vaše dete ide tamo, igra se, imate puno poverenja. I tu tada nije mogao sistem, kako da kažem, da odreaguje nekom krivičnom prijavom, ali mogli su da se uvežu da posmatraju ono kao šta se dešava. I znam da su tužiteljke koja je tad bila na tom slučaju bila očajna što ne može više od toga. Zato smo se toliko i zalagali da se uvede ovo seksualno uznemiravanje. Ali ta devojčica je to rekla mami. E, ona je to rekla mami. I onda, znate, kao shvatite u jednom momentu, aha, čekajte, pa ja kao nikad nisam pitala moju ćerku šta bi ona uradila u toj situaciji. I onda kad sam je pitala, ona je rekla, ja bi to obrisala. Ja sam mislila, nemoj, molim te da brišeš, samo meni reci. E, to su stvari koje, kako da vam kažem, koliko god i da ste u temi i bavite se ovim i znate šta su sve opasnosti, nekada vam ne padne na pamet da o takvim stvarima treba da razgovarate sa detetom. Uvođenje seksualnog obrazovanja u škole, to jeste još od predškolskog, na predškolskom nivou to je ovo pravilo donjeg veša. Ima divna publikacija i divno to što je radio Savet Evrope još 2015. godine kada je sa tom kampanjom jedna od pet. To je bila promocija te konvencije koja je na nivou Saveta Evrope koju je država Srbija takođe ratifikovala i ona je postala deo naše zakonodavstva koja se bavi pitanjem sprečavanja seksualnog zlostavljanja dece. I ta publikacija se zove Kiko i ruka. I ona je jedna slikovnica za decu niskog uzrasta o tome šta ruka sme da dodirne, a šta ne sme. I to je ono, donji veš, ruka ne sme da dodiruje ničija kad je dete u pitanju. Ako to dete naučite na tom malom uzrastu, ono će znati da prepozna da tu nešto nije kako treba i da to saopšti, da vi onda kao roditelj, aha, vidite o čemu se to radi i da prvenstveno stvar poverujete vašem detetu, a onda da vidite odakle to ide. Ali ako vi o tome ne razgovarate sa detetom, onda, kako vam kažem, onaj ko to radi, će ono što ste vi rekli na početku. Znate, i tako malo dete uveriti da je to igra. Jer to se maloj deci prikazuje kao igra. Znate, mi očekujemo da su seksualni zlostavljači oni koji, znate, zlostavljaju dete tako da dete, znate, ono kao pretrpi ozbiljne povrede. Ali to ne počinje kao ozbiljne povrede. To počinje kao ta vrsta seksualizacije dece. I tih seksualnih zloupotreba dece. Zarad zadovoljenja sopstvenog polnog nagona ili šta god. I to je ono što se ne razume. Ne razume se čak ni u sudskim postupcima od strane profesionalaca koji treba da reaguju. I najveći problem kada je u pitanju prijava seksualnog zlostavljanja dece, mi imamo na nivou tog uzrasta do 7 godina. Zato što vam deca to kažu jednom. Ako vi taj iskaz ne zabeležite kako treba, on nikad više ne može biti ponovljen na isti način. I nekako je pogrešno uverenje, aha, ako mi budemo to dete sad veštačili posle godinu ili dve godine dana, da li to dete, znate, deca se veštače, da li su sklona konfabulacijama, da li lažu. Znate, i kad vi veštačite dete posle godinu, dve dana, nekad i duže, naravno da to dete neće da ponovi iskaz. Znači, ako je to bio neko ko je, kako da kažem, iz porodice, neko ko je bliska osoba, zato što dete vidi da je to što je dete saopštilo izazvalo neku reakciju, da se u životu deteta mnogo promenilo od kada je to izgovorilo. I deca ućute i neće više da govore. I to je ono što sistem ne razume.
Prvo, ima, pre, skoro sam gledao onaj sjajan film Love se zove sa Michael Mikkelsen, ovaj danski glumac, Thomas Winterbottom. Sjajan film koji iz danske perspektive tretira upravo situaciju deteta od 5 godina koji je izmislio celu priču i čoveka unište, što je opet jedna vrsta stvari koja se takođe javlja i vrlo je teško tu utvrditi zaista šta se desilo, šta ovo što kažete oko veštačenja i tako dalje. Druga stvar, generalno, mislim da je ono što je jedna od stvari zbog čega sam ja bio protiv ovih obrazovnih paketa ili paketića iz 2017. godine, što se vrlo rano, i to je bila ideja da se, da se seksualizacija i priča o seksu uvodi deci u predškolskom uzrastu. Zašto decu moramo da opterećujemo pričom o seksu pre, ne znam, vremena kad je normalno da krenu, da li, ne znam, od 7. 8. razreda kad se susreću s tim? Ali kako više zašto... određujete? Molim? Kako, znači, ako vi odlučite, ako je vaša procena da pre 7. 8. razreda, 7. 8. razred to je 12 godina, 13 godina. 13, 14 godina. A i to je... ovaj o kome smo govorili, ovaj najpametniji zlostavljač, ovaj manipulator, on zna da vi o tome sa detetom niste pričali pre 12. 13. i on zna da je slobodan da mu do 12. uradi šta god hoće i da dete ništa ne sprati. Čekajte malo. Znači, ja sa mojim detetom kao roditelj pričam non stop. Opet ja vraćam ono gde se ja ideološki ne slažem sa celim putem reforme porodičnog zakonodavstva u Srbiji koji ide od 2000. na ovamo je što imate sistematsko preuzimanje roditeljskih izvornih funkcija na državu. I sve kad pogledate čekamo da država rešava, prebacujemo na državu, otud i ova cela priča o hraniteljskim porodicama koje, pazite, meni su luda. Da ljudima uzimaju decu zato što nisu sposobni. Ali vrlo je bitno. Znači, umjesto da napravimo, što ne razmišljamo o tome da vratimo, da edukujemo roditelje, pre svega, kako da čuvaju svoju decu i kako da prepoznaju tu vrstu predatora i tako dalje. A ne da škola i država i druge institucije preuzimaju funkcije koje i Univerzalna deklaracija o ljudskim pravima definiše za roditelje. Okay, evo, Irena, ono što smo mi sad, što smo imali prilike da čitamo u ovim svedočenjima, ono što se ponavlja kao refren, to je da te devojke govore da nisu govorili roditeljima i da psiholozi i psihoanalitičari govore o tome da devojke to ne govore roditeljima i deca, ali jedan od glavnih i čini mi se meni najpotresnijih stvari tu, da one to ne govore roditeljima ne zato što su roditelji neki zlotvori kojima oni to neće da kažu, nego da bi zaštitili roditelje. Neće da ubiju roditelje, da kažu slušaj tata, ti kažem ovaj tvoj ili da tata ne bi ubio. Ortak, kum ili ovaj kome se ti diviš i u stvari jedna neviđena... Ima i drugih, one koje došle i rekao ja tamo neću da idem. Sa tim tajnama se strašno rano odrasta i ostaju usamljeni. Zato što preuzimaju odgovornost od, u stvari, nasilnika. Briše im se identitet, učitava se identitet nasilnika. One počinju da preuzimaju odgovornost za to što im se dešava. A onda i za sve moguće konsekvence tog raskrinkavanja. I to je strašno ogroman problem. Oni neće reći roditeljima zato što prepoznaju manje kapaciteta u roditeljima. Nebitno da li to roditelji hoće prihvate, nego da li roditelji umeju da se izbore sa tim. Mislim, kontradikcije, sve vreme smo u kontradikciji. Priča se ovde kako roditelji treba da preuzmu ulogu obrazovnu. Možda je to redosled. Evo da ja ne znam kako, ako tu, vi pričate. Ako je... Meni nije jasno. Evo, vi ste roditelj, hoćete da preuzmete ulogu seksualnog obrazovanja. Pričate o tome da deci ne treba da se govori o seksu pre... Šta ste rekli? Pre koje godine? Pa zavisi da ima dece kod koje je to već u 10. 7. 8. razred. Pa ja ne znam, da li ste, verovatno, to nije u opsegu vašeg ekspertize, ali seksualni razvoj dece se odvija simultano sa emocionalnim, kognitivnim, još u ranom razvoju. Postoji period latencije u negde u periodu od 1. do 4. osnovne, ali zapravo seksualni razvoj počinje veoma rano. A vi pričate o tome da u stvari ćete vi da edukujete svoju decu o tome kada treba da pričamo o seksualnosti.
A deca imaju seksualne potrebe veoma rano. To je drugo što škola to tabuizira. Izvinite, kad ima dete seksualnu potrebu? Seksualni razvoj osobe raste, razvija se simultano sa emocionalnim, kognitivnim i svim ostalim, svim i moralnim razvojem. Dobro, ajde precizirajte. To znači da odvija se čitavog života. Znači, treba da se pričamo se o seksu života. Sa decom i od 5 godina i od 6 godina. Naravno. Ja se apsolutno ne slažem. Prilagođeno na taj uzrastu. Nećemo pričati sa detetom o seksu kao što pričamo sa svojim partnerom ili partnerkom. Nećemo pričati sa decom o seksu na način da oni to ne mogu da razumeju, ali se seksualnost deteta i moguće opasnosti na tom putu razvoja moraju komunicirati. Deca se moraju da žive. Moraju da žive kroz sve aspekte svoje ličnosti. Jedan i komunikacije sa okolinom. Jedan od aspekata njihove ličnosti, odnosno njihovog razvoja, jeste i seksualni. A ne mislite li, izvinjavam se, jedna rečenica, neću... Mislim, zato malo zastrašujuće, vi kažete roditelje, a pričate da se o seksu priča tek u 7. osnovne. A oni sa 5 godina imaju seksualne potrebe. Ma, izvinjavam se... Niste čuli za dečju seksualnost? Dobro. Niste. Pa ne, stanite. Jedna vrsta je seksualnosti kad pričamo o ljudima koji imaju razvijene seksualne potrebe za drugo. Svakako, to su sve stadijumi djeco... seksualnog razvoja. Ali kako ćete vi to da... Stane, vi ćete odlučiti čekajte, tek u 7. osnovu? Vas, samo malo. Da li jedan od uzroka ove tragedije koju imamo sa Mikom i raznim Mikama nije činjenica da svet u kojem živimo je impregniran do kraja seksualnošću na svim stranama od popularne kulture, realitija koje nas upropašćavaju, ja mislim da je to jedan od glavnih. Znači imamo društvo koje non stop gura seksualnost, promoviše seksualnost i tera priču i ovo, da sad svi treba uključujući i decom od 5-6 godina da pričamo o seksu i da se bavimo seksualnosti. Hoće da kažete da je seksualni manijak nastaje zato što gleda televiziju. Između ostalog i to. O, što kako da ne... bi bilo lako to srediti. Pa ja govorim o tome da imate problem jedne kulture koja do kraja na sve strane ima seksualnost i podstiče kod ljudi najprimitivnije instinkte. Ranije smo imali razne mehanizme koje suzbijaju primitivne instinkte kod ljudi. Danas ako uzmete reality pa pogledate šta rade ljudi u tome, što nažalost edukuje veliki broj građana u Srbiji, posle toga ljudi zaključe da je to potpuno normalno, da se drogiraju, tuku, imaju hiljade seksualnih partnera i tako dalje. Ali dete koje gleda, to gleda zato što mu ti roditelji to gledaju. Tako znači, nije dete samo prebacilo nerealiti, nego je samo se ušunjalo dok mama i tata uživaju. Ali mi čak imamo i taj problem da ne možemo, RRA je probao, odnosno REM, kako se zove, da kao u Crnoj Gori, pa ste Milo Đuković kakav god bio, pomerio to 11 sati. Kod nas ne možete to čak ni da sklonite posle 11 sati. Ok, Vanja. Da, pa upravo iz ovih razloga ja mislim da mi živimo u zabludi, da roditelji žive u zabludi, da naša deca ne znaju o nekim stvarima nešto, a naša deca žive na internetu, naša deca ne žive na televiziji, oni žive na YouTube-u, na onome šta im serviraju YouTuberi i tako razne sve što im je dostupno i mnogo toga im je dostupno i naša deca su sa svim ovim upoznata mnogo pre. Ako vi sa decom ne otvorite priču, ne iskoristite upravo tu činjenicu da oni gledaju neke YouTubere koji će, ne znam, šta da postave ili na koji način da iskomentarišu određene stvari. Ako ne iskoristite serije koje možda vaše deca gledaju i da onda razgovarate upravo o tim temama, te teme koje su kao za odrasle, znate, vi otvaranjem tih tema dajete poruku vašoj deci da ste tu za njih, da s njima razgovarate o tome. Znači, šta god da se desi, da ste vi otvoreni i da možete o tome da pričate, a ne da dete misli da ne može da vam se obrati iz stida, straha i šta god. Znači, kao roditelj morate vi da otvarate ta polja koliko god da vam je dete bilo kog uzrasta. Naravno, ono što je primereno uzrastu. Ja se sećam da smo mi, to je još 80-ih bila ta knjiga Kobajagi donela me roda. Mm-hmm. To je isto slikovnica za decu koja ono, kao razbija ovaj mit kao da, kako deca dolaze na svet. Znate, ali to jeste to. Znate, no, kao vi sa decom pričate o tome i kako deca dolaze na svet i sve je objašnjeno i sve je nacrtano primereno uzrastu dečim neki ono početak osnovne škole. Znači, to nije bila tabu tema nekada. Ne znam kako je sad jedan put to postalo ozbiljna tabu tema. Da se sa decom priča. Naravno, niko ne kaže da vi sa detetom od 5 godina pričate o seksu. Ali kada vam dete koje ima 4 ili 5 godina radi neke stvari za koje nije moglo samo da dođe do toga.
nego je moralo negde da vidi, onda to stvara sumnju. Da li je to dete doživelo ili je to dete negde gledalo. Znate, deca uče kako odrastaju, oni uče, vi to bolje znate. Znači, neke stvari koje su tako imaju seksualnu konotaciju, teško da dete može samo. Znate, da izmisli, ja ovaj film nisam gledala, ali imam ozbiljne sumnje. Znate, kako je došlo do toga i šta je uopšte bilo iza toga. Ali to ne znači da mi ne treba da verujemo deci. Bolje poverovati detetu i poverovati svakoj žrtvi nasilja, da se otkloni svaka sumnja da je tu bilo čega, nego da ne verujemo kao što se, nažalost, ne veruje u Srbiji. To je. Ali hajde sad da se vratimo na početak cele priče. Dakle, kako bi to izgledalo? Dakle, kako bi izgledalo to? Je se to zove da se sad uvede, kad pričamo o tome treba li uvesti seksualno vaspitanje, da li mi sad tražimo neki predmet ili tražimo ovo, da postoje zapravo obuke za nastavnike, vaspitače i tako dalje, kako da ubace u određene predmete i da oni otvore oči. Šta mi tražimo? Ja mislim da se paralelno radi na jednom i na drugoj liniji. Dakle, možemo da pravimo i posebne namenske programe koji zapravo uvode različite vrste prevencije u tu oblast, a svakako bi bilo nužno da edukujemo sve nastavnike koji su uključeni u obrazovanje. Ja mislim da nastavnici i profesori ne znaju gde su granice ponekad. Ne znaju. Odrastali su u sistemima u kojima je to prosto dopušteno. U poslednjih 15-20 godina, vi ste dobro primetili, mi smo živeli u emancipovanijom društvu. Ja sam sa mojim roditeljima imala isto jednu knjižicu, jako me interesovalo to šta oni radi ispod tamo nekog ćebeta, ali to je jedna od onih knjižica, znate one knjižice koje, zaboravila sam kako se zove, ali najizdrndanija knjiga svih vremena. Ja ne znam nijednu knjigu u našoj kući koja je više puta pročitana. Dakle, mi nas je to interesovalo i mi smo ozbiljno analizirali tamo svaku sliku koja se pojavlja uz malo teksta. Mi smo živjeli u emancipovanijem društvu. Ja bih se opet vratila na tu čudnu patrijarhalizaciju koja nije tako čudna. Ona je došla zajedno sa tokovima i pritiscima globalnog kapitala. Ali sad, evo, ako Mišo? Vrlo, izvinjavam se, samo kratka reakcija na ovo. Znači, što se tiče patrijarhalizacije društva, da vidimo o egzaktnim podacima. Jedan od pravaca u kome se mislio da se bori za emancipaciju žena je da treba svuda povećavati kvote. Pa sada je u tome, ja mislim, u našem parlamentu i u vladi nikad bolja situacija. Dakle, koliko imamo 40%, ja mislim, žena u parlamentu i imamo predsednicu vlade, predsedniku skupštine. Da li je Srbija danas više ili manje demokratsko društvo nego što je bila pre 10 ili pre 20 godina? Šta hoću da kažem, moj argument? Dakle, molim, ne evo znam ja šta ste da kažete sad u vecikanjem. Vrlo precizno. Dakle, da. Srbija je sa ovaj put gde mi na silu guramo neke ljude i pokušavamo da neke stvari veštački napravimo, po meni nije dobar. Mislim da je Srbija danas mnogo manje pluralističko i mnogo manje demokratsko društvo, iako je, recimo, postignuta ta kvota od 40%. Ali ne, Miša, ajme samo da se, evo, sad ćemo... Znači, da izbacimo žene. Ne, nego imamo loše... Šta ćemo sa ženama? Ko je to rekao, gospodine? Pa evo, sad ste to izgovorili. Da sada, kad imamo obavezne kvote, smo postali manje demokratski, ako sam ja dobro razumela. Jel se slažete sa mnom? Ne slažem se. Mislite da je parlament sada bolje nego što je bio pre 10 ili pre 20 godina? Mislim da kontekstualizujete to u odnosu na učestalost žena u parlamentu, što mislim da je krajnje pogrešno. Ne, vrlo precizno kažem. Što znači da treba ih ponovo da ih zatvaramo u kuhinji da ne uđu slučajno u parlament? Da nam ne pokvare demokratiju? Nemojte nam i podmećate. Dakle, vrlo precizno sam rekao. Dakle, sada put kojim idemo, gde neko, imamo situaciju gde jedan svemogući čovjek kaže sad ću da stavim 40% neke žena tamo i napravit ću vladu, predsjednika skupštine, izvinjavam se, to je bilo u ranijem sazivu, ali opet, da polovina ministarki je vlada.
Da li je naše društvo time i tom metodom postiglo da bude više? Ali više, stvarno ne znam kako sad ima veze. To vrlo je važno. Sa ovim o čemu smo pričali. Vrlo važno, zato što mislim da je važan meritum, a ne na silu gurati celu priču da... Ali čekajte, pošto mi nismo hteli na silu, to po vašem mišljenju, nismo hteli na silu da ubacimo seksualno vaspitanje u škole, jer smo procenili da to neko hoće sa strane da nam ubaci da bi razorio našu porodicu. Onda za to vreme neki siledžija uživa zato što mislim, to, je sve napravljeno kako, tako. Kako to povezujete? Nije mi jasno. Pa eto, pa, tako povezano. Pazite, znači, evo, povezano vrlo jednostavno. Siledžije uživaju. Nijedan propis nije protiv njih. Dakle, kako postoji nije, pa jedan nemoj. Konsenzus u društvu, učitelji u pravu, čika je u pravu, ova je u pravu. Ti preteruješ, ti si mala mnogo gledala filmove, šta se to tako obukla, kako je to moglo se desi? On se samo šalio. Otkud ti tamo, što si ga zvala, gde je ovaj telefon? Dakle, to je to što svaki siledžija ima u svom repertuaru da je slobodan, da se iživljava do mile volje, jer mi nismo hteli da prihvatimo da kao na silu ubacimo, da kad već ne pričamo u kućama o tome, da makar u školi neko kaže, slušaj, kad ti onaj nastavnik tamo priđe, da te malo pogura kad pravimo kolut napred, da znaš, maco, da to ne može. Čekajte, imamo ozbiljnog pravnika ovde, odnosno pravnicu. Da li se vi slažete da ne postoje propisi koji suzbijaju seksualnu i drugu vrstu nasilja ovoga tipa i u školama i u društvu? Ne postoje dovoljno dobri. Mi nismo tu oblast regulisali na dovoljno dobar način, zato što, evo, na primjer, ajde da počnemo od fakulteta, vi ste počeli s ovom vrstom prijavljivanja kod vas na fakultetu i da ste pokrenuli nešto. Mi smo davno pokrenuli priču pravilnika na fakultetima vezano za to sprečavanje seksualnog uznemiravanja. Znači, počelo je sa slučajem koji je bio na Fakultetu političkih nauka i Fakultet političkih nauka kao odgovor na ono što je bilo u medijima i što se pričalo, ipak pristupio donošenju tog vrsta pravilnika koji, kako kažem, omogućio onima ko je to preživeo da zna šta je procedura. Jer najveći problem jeste kako prijaviti, kome prijaviti, na koji način, šta je procedura i da znate da onda morate dobiti neku vrstu odgovora kada prijavite. Mi to ni u školama nemamo. Znate, ja sam, evo, koliko se ovo sve dešava, ja sam očekivala da će ministar prosvete da se obrati. Ja nisam videla nikakvo obraćanje ministar prosvete. Samim tim vi imate i škole koje se ne oglašavaju povodom celog ovog slučaja. Nemate nikakvo, kako kažem, ništa. S jedne strane mislim da ne smeju, zato što je prethodni ministar kada je povukao ove obrazovne pakete, tako pripretio direktorima škola. Znate, šta oni rade bez njegovog znanja i s kim oni to sklapaju dogovor i šta se sve tu dešava. Da sve ostale nevladine, pošto je to bilo paket koji je radio Incest Trauma Centar zajedno sa Ministarstvom prosvete, znači sve ostale nevladine, među kojim je i Autonomni ženski centar, mi u narednom periodu nismo mogli, iako smo isto imamo preventivne programe, saradnju, mi radimo sa srednjim školama, znači niste mogli da nijednu aktivnost, nijedan sastanak obavite u školi, zato što do te mere su svi bili zastrašeni. Znate, tom reakcijom i tim pretnjama, prvenstveno direktorima škola. Ali vi u školama ne znate proceduru kako se ove stvari prijavljuju. Postoji poseban protokol o zaštiti dece od zlostavljanja i zanemarivanja. Opšti protokol, pa onda i poseban protokol za obrazovanje. I sad tu postoje neka uputstva, ali kada radite sa školama, kada radite sa profesorima u školama, to moje koleginice koje drže tu vrstu seminara, mogu da kažu, vi shvatite da nastavnici u školama ne znaju šta je tačno procedura, kako se tačno postupa. Oni, znate, to se onda svede na jedno prepisivanje da kada imaju neku sumnju, da postoji neka vrsta zlostavljanja u školi, ne govorim sad samo o seksualnom, nego bilo šta, da onda se o tome, znate, pismenim putem obavesti Centar socijalni rad, pa dok to pismo stigne u Centar socijalni rad, pa dok oni da li odgovore, ne odgovore, najčešće ne odgovore, pa se onda škola osjeća loše zato što im Centar socijalni rad nije odgovorio. U centru imaju ono, previše posla, ono, to im deluje, kako da kažem, sitno možda u odnosu na nešto druge slučajeve, teške slučajeve kojima se bave, i vi tako imate da ti slučajevi nekako propadaju. Takođe, mislim da i pravnici u školama, oni koji su sekretari škola, nisu obučeni. Znate, kako se postupa kad vi imate profesora za koga postoji sumnja? Znate, da seksualno uznemirava ili radi nešto drugo?
Pa tako što ćete da ćutite kao zaliveni, zato što nećete da budete prvi i jedini koji će to da prijavi i zato što znate da ćete vi odleteti iz škola, a ne on. Ne radi se o tome. Radi se o proceduri. To zahteva jako veliku papirologiju, zahteva jako puno posla. I zahteva da ako čak i vi nekog suspendujete, razumete, i ono da on može da pokrene određenu rastu radnog spora i da će verovatno dobiti, zato što pravnici u školama nisu dovoljno edukovani, znate to, ko su sekretari škola, kako uopšte funkcioniše sistem, šta treba da se ispuni sve od, znate, te papirologije. To je ozbiljan, kako da kažem, rad na tome kada se to otvori i onda je nekako uvek lakše da se te stvari, što god da se desi u školi, nekako, znate, stavljaju ono po tepih, da ćemo da ono, zanemarimo, da ćemo možda to rešimo na neki drugi način i to tako ostane. Znači, ista priča i sa srednjom školom i sa fakultetima, nažalost, znate, ono, kad god okrenete, vi nemate dovoljno dobre procedure. Ja kad sam u mojoj osnovnoj školi pitala, a gde je pravilnik bilo kakav, ono, ponašanju đaka, znate, prete vam kao roditelju često, ono, ako vaše dete postupi suprotno pravilu, onda će biti kažnjeno ovako i onako. Ja kažem, dobro, ali šta je to, šta su pravila, pa da znam da pročitam ovom detetu i kažem to, molim te, vodi računa. Vi nemate javno objavljene pravilnike škola. O minimalno to šta je ponašanje, šta je oblačenje, šta je drugo. I to su isto, znate, problemi svakodnevni sa kojim svi suočavate. Ali, pazite, zadnjih 10 godina intenzivno smo se bavili i bulingom i problemima nasilja u školi. Sjećate se i Aleksin zakon i Dragana Ćorić koja je radila i nešto od toga su uspjeli ljudi da provuku. Dakle, nije tačno da nemamo normativni i zakonski okvir za borbu protiv tih stvari. Rekla sam, nije dovoljno dobar. Slažem se u tome, ali pošto je Olja rekla, dakle, da ono je prepušteno i da tome nema. Dakle, prosto on postoji i o tome se priča. Nije dovoljno dobro, naravno, različite škole funkcionišu, međutim, to je podignuto, postoji, o tome vrlo visoka svest da to, bar u zadnjih 10 godina. A jedna rečenica, ako mi dozvolite, dakle, šta je bio problem sa onim obrazovnim paketima? Dakle, imate situaciju u kojoj, zašto mi reagovali, dakle, da načelna poruka koja je odatle išla, koja otprilike parafraziraću, kaže svi uče da je porodica sigurna luka, a treba da naučimo, kako beše formulacija, da je porodica najopasnije mjesto za život u društvu. Dakle, to je stvar koja je po meni vrlo precizno ideološki, prvo mislim da je netačna, ima mnogo opasnijih prostora za život dece i mislim da je jedna poruka koja šalje vrlo lošu, dakle, poruku i toj deci koja sutra treba budu očevi, majke, porodica i svima uključenima. Ali zar nije to baš mesto, evo Irena, ovo što govori Miša i što je tada pisao u svojim tekstovima, dakle, ozbiljno, ne samo njega, jedan deo javnosti je bio ozbiljno uznemiren tom porukom kako je porodica u stvari najopasnije mesto za odrastanje deteta. Ali sada govore razne istraživanja da zapravo ova vrsta nasilja i ovog seksualnog zlostavljanja koje se dešava, da je ono bukvalno u stvari to koje se dešava kad stiže od profesora, nastavnika i učitelja, pa čak postoji ta inicijativa da se to u stvari zakonski poistoveti sa incestom, zato što je to taj deo gde se osjećaš ušuškano, porodično, to su neki ljudi kojima najviše veruješ. Pa nije porodica isto što i u škola? Nije isto, ali koliko ima, evo, to je... Ja ne razumem to tabu, kako kažem, apsolutno ne razumem u obrazovnom procesu tabuiziranje pitanja. Ne razumem kako mogu da, kako bilo ko na nešto može da uči ako se ne postavi neko pitanje povodom nečega. Ne razumem zaštitu određenih koncepata isključivo u funkciji patrijarhata i udobnosti srednje klase. Kako ne razumete, ja ne razumem kad se kaže, no baš je ono, nekako je zastrašujuće da postoji zakon u kome se kaže ili udžbenici da je porodica najopasnije mesto za odrastanje deteta. I sad dete uči u školi kako su mnogo sumnjivi i mama i tata i stric i tetka. I onda će dete kao da nešto, dete je stvarni kvarnić i počeće da je, pa nismo mi u naučnom fantastičnom filmu. Pa se neće da bude prestrašeno malo... Dete će da bude prestraženo, a nekog voli i zavisi od njega upatno. Ja moram da kažem da ovde se jako relativizuju stvari. Ne, pa ajde da relativizujemo, da pokažemo te jasne granice. Jako mi je upitno da se uopšte zarad zaštite određenih patrijarhalnih koncepata obstruira proces obrazovni proces.
Dakle, ja ne znam ni jednu jedinu stvar koju ne bi trebalo da se komunicira sa decom ili sa mladima na prilagođen način. Na način koji je prilagođen njihovim potrebama razvojnim i njihovom mogućnostišću poimanja. Ne vidim ni jedan jedini razlog, sem isključivo jedini razlog vidim zaštita interesa samih roditelja i srednje klase. Dakle, nemamo mi ovde problem sa patrijarhatom. Pa zato što znate, kad se udruži ovaj divljački kapital sa autoritarnim patrijarhatom, onda dobijate sistemsku mizoginiju. Ne, čekajte, ali srednja klasa je osnova demokratije. Onda dobijate ljude koji mogu da rade šta hoće. Irena, izvinjavam se, srednja klasa je osnova svake normalne demokratije od Aristotela do danas. Treba se borimo za srednju klasu. Demokratiju kao pojem bismo mogli takođe da problematizamo, posebno parlamentarnu demokratiju i da li uopšte mi imamo bilo šta što je drugačije od nekakvih zapadnjaških oligarhija, ali tako da nećemo da ulazimo u to. Mislim, jako je široka tema. Možemo sad da se bavimo demokratijom koja ne postoji. Seksualno vaspitanje, uvođenje u škole, da ili ne? Obavezno, odmah. Ja uopšte ne znam šta se čeka, ne znam kako nas ne grize savest. Ne znam kako nas ne grize savest za te traume koje puštamo da se dešavaju. Mene grize savest. Ja ne mogu da spavam. Ne ovako ko što je predloženo i ovo što se sada gura ni na koji način i ne ono što je gospođa Marinika Tepić. Dakle, ja moram da pročitam iz odredbu iz udžbenika, dakle, koji je bio na snazi, kad kaže ovako: planiranje porodice u užem smislu, pravo ljudi da imaju željeni broj dece u zagradi ne više od 4. Ja sam protiv toga da nama propisuje neko koliko dece možemo da imamo. Dakle, i protiv toga ću se boriti maksimalno. Sad smo pričali da ili ne, seksualno vaspitanje. Ne, dakle, ovakvo kakvo je do sada nuđeno i ovo što se nudi kao ne, apsolutno, i treba se boriti protiv toga. A da vas pozovu da pišete udžbenik na kome piše seksualno vaspitanje, jedan od autora Miša Đurković, i da ga vi pišete na način kako vi hoćete, a da je sad cilj ovo o čemu pričamo, nauči da ne sme ni jedan čika, pa makar bio član porodice, ovo što kaže Vanja, ne sme da ti stigne do donjeg veša, jer biste prihvatili to. Ne, ja nisam kompetentan da pišem udžbenik za to, ali znam ljude koji bi mogli da se bave time i da pišu iz neke drugačije perspektive. Kako ako niste kompetentni, imate neku kritičku analizu toga? Ne, gospođo. Ako niste kompetentni. Nisam kompetentan da pišem taj udžbenik. Pa kako onda imate kritičku analizu tog udžbenika koji je pre par godina obustavljen? Imam naravno da imam. Pa zato imate kompetencije. Naravno da imam, ali nisam kompetentan zato što ne poznajem komparativnu materiju. Imate i u Hrvatskoj i u Poljskoj drugačije modele vaspitanja. Pa duhovito je da možete budete kompetentni da pravite kritičku analizu nekog udžbenika. Niste mi čuli šta sam rekao. Ali da niste spremni da sami preuzmete. Ne slušate me, niste čuli šta sam rekao. Rekao sam da, dakle, izvinjam se Vanja, da ja nisam kompetentan da pišem tu stvar zato što ne poznajem komparativnu. Ali jeste da je kritikujete. Evo, mislim da su gledaoci čuli šta sam. Evo, prihvatam. Diskriminisan sam ovde, šalim se. Da ili ne, samo da zatvorimo. Da, još od predškolskog uzrasta, da. I evo, dobro nam se nameće, sad idemo na predloge za proteklu nedelju, dakle, to pitanje kompetencije. Mnogo smo razgovarali o tome protekle nedelje na svim nivoima. Dakle, šta je i kome je trebao ovaj spomenik Stefanu Nemanji? Predlog broj 1. Dame i gospodo, predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić.
tabu tema, seks je naša večerašnja tema, ali nije to jedina tabu tema u ovom društvu. Tabu tema koliko je nešto koštalo. Rekao da se iznenadio, a da je potom shvatio da to i jeste bolje vizualno rešenje. Jeste, naravno da se iznenadio, zato što je verovatno prvo predložio krst, ali u razgovorima sa nama koji naručujemo spomenike, mi smo mu predložili i objasnili zašto smatramo da to treba da bude mač. Tako da je, kao što sam rekao, tada shvatio da je to ipak bolje, jer kaže, mi želili smo da spomenik Stefanu Nemanji bude spomenik vladaru, a ne spomenik monahu, što je bio, kažemo, pred sam smrt u kasnijim godinama. Još jedna priča koja nije nebitna kada je reč o ovom spomeniku, a to je zbog čega je cena ovog spomenika tajna? Zašto je proglašena? To ništa nije misteriozno. Zahtev vajara je bio da se cena spomenika ne objavlja do završetka radova. Zato je vlada... Završene su radovi. Sada se završavaju večeras. Prema tome, zahtev vajara je bio takav, kada budemo dobili odobrenja, ja ne vidim razlog da ga ne dobijemo, kad su radovi završeni, cena će biti objavljena. Nije to nikakva misterija. Da li to može po zakonu da vajar traži da bude tajna nešto što finansira Srbije? Naravno da može po zakonu, inače ne bismo to uradili. Zali ste misli da bi vlada Srbije uradila nešto što je suprotno zakonu? Dobro, samo pitam po zakonu o zaštiti tajnosti podataka, ne stoji to, pa zbog toga vas pitam. Nije to baš tako, nije to baš prvi ugovor o ovoj zemlji koji je proglašen tajnim, bilo ih i ranije, za vreme raznih vlasti, prema tome nije tako, zakon to dozvoljava, kažem, ne mislite valjda da bi vlada Srbije donela odluku koja je suprotna zakonu. Idemo na predlog broj 3 da vidimo koje su sve... Ma da, da nek nastavi Vesić, predlog broj 3. Zašto je sporan spomenik Stefanu Nemanji? Spomenik Stefanu Nemanji je sporan zato što bi neki ljudi želeli da Beograd, sem činjenice da je kosmopolitski grad bio uvek, a i danas, oni bi želeli da on nikada ne bude srpski grad. Tako vam izgleda ta prevarantska Srbija. Ta prevarantska druga Srbija... Spomeni su dobri u Firenci, a u Beogradu ne treba. Tako vam izgleda ta druga Srbija, kad mi ih zovemo, to su prevaranti, to je lažna srpska elita. Tako vam oni izgledaju. To su vam ti. On sedi u Firenci, okružen spomenicima, ne znam kome je sve više, ne? Ali zato Srbija ne sme da ima spomenik. Ali pošto sedi u Firenci, onda poziva druge da sruše spomenik. Dođi ti da ga srušiš. Hajde, dođi da ga slušiš. Evo sada. Ja nikada nisam rekao da ja imam nameru da rušim spomenik, ali očigledno ono što kaže Vesić, ljudi veruju, nažalost. Tako da meni ta reč nikada iz usta nije izašla, a ono zašto se ja zalažem i zašto ću se zalagati, jeste da se spomenik izmesti, da mu se nađe odgovarajuće mesto, postavljajući pritom pitanje o tome šta je taj spomenik, koja je njegova realna funkcija, iz čega on proističe, sa jednim mojim ličnim zaključkom, a koji verujem da deli jedan veliki broj građana, a to je da to uopšte nije spomenik Stefanu Nemanji, već spomenik režimu Aleksandra Vučića. Najgnusnija zamena teze koju je napravio Vesića, mislim da nije jedini, nego ima mnogo onih koji ponavljaju iste rečenice kao što znamo, jeste ta gde se govori da svi ljudi koji kritikuju kako izgleda taj spomenik zapravo kritikuju srpsku istoriju, ne vole Srbiju, oni su maltene izdajnici, neprijatelji i tako dalje. To je jedna gnusna laž i zamena teze. Meni se spomenik dopada kao što se dopada većini građana, kao što se dopada većini intelektualaca u ovoj državi. Ovo juče je vododelnica, merit će se vreme u nekoj istoriji. Vidjet ćete, možda mi to nećemo doživjeti. Pre i posle Stefana Nemanje u Beogradu. Obrazovanje. Nije se govorilo o tome da li treba uvesti seksualno vaspitanje. Govorilo se o temi o obrazovanje i šta bi koja stranka učinila za poboljšanje položaja prosvetnih radnika. Evo odgovora, reč na reč. Pre
Prema današnjim podacima, Srbija je stigla na drugo mesto u Evropi po broju vakcinisanih stanovnika na milion građana. Dakle, vakcinisano je nešto više od 400.000 ljudi. Ogroman uspeh, a oni koji su se vakcinisali i koji su imali to iskustvo kažu da je stvarno država uradila neku do sad neviđenu organizaciju. Jesam li ovim popunila upisnicu u Srpsku naprednu stranku? Predlog broj 5. Poštovani građani Srbije, izvinjavam se što sam ovako odeven, ali sam od jutros imao više važnih telefonskih razgovora sa našim prijateljima širom sveta da pokušamo da obezbedimo što je moguće više vakcina za naše građane. Ponosan sam na naše ljude što su razumeli značaj vakcinacije, što su shvatili da je zdravlje važnije i preče od svega za našu zemlju. A zašto nisam imao strpljenja da se svečano obučem i obratim vam se je zbog toga što sam izuzetno uzbuđen. Sreo sam jednog poznanika koji me zaustavio i rekao da je aplicirao elektronskim putem za dobijanje vakcine, da su ga posle nekoliko dana pozvali, da je otišao i da je blago rečeno oduševljen celim tim procesom dobijanja zvanja i davanja na kraju vakcina. Ono što je interesantno, to je da taj čovjek nije bio do pre par godina simpatizer naše stranke, da je apstinirao od glasanja na poslednjih nekoliko izbora, ali da je, videvši kako dobre poteze vuče ova vlast u svakom suštinski bitnom smislu, odlučio da svoje poverenje i svoj glas na sledećim izborima da našoj stranci. Kažu mi doktori na sajmu da su od novinara prvi požurili da vakcinu prime kolege iz Danasa i kolege iz Nina. To je dobro. Na zdravlje im bilo. Sad mogu, pazite, sad mogu potpuno bez straha od virusa da nastave da vode najprljaviju kampanju protiv države. Protiv te države, protiv tog rukovodstva, protiv tog predsednika koji im je obezbedio tu vakcinu koju su oni primili. I sad su sigurni i bezbedni od virusa. I samo nek nastave. Kako su građani Srbije veoma svesni da je važno da se svi vakcinišemo da bi nastavili jedan normalan, uobičajeni život, mislim da ću u sledećem gostovanju moći sigurno da vas pozovem da idemo zajedno u neko pozorište širom Srbije ili u bioskop, da uživamo u kulturi, jer svakako da je lepši život sa kulturom. Biće mi zadovoljstvo. Hvala vam, gospođo Gošković, što ste bili gost televizije B92. I poslednji predlog za proteklu nedelju, dakle, nešto o čemu će se po svojoj prilici govoriti, a to je strategija i udruživanje Telekoma i Telenora. Stručnjaci se čak nađuše zbunjeni u ovoj celoj priči, pokušavaju neki da kažu da je to jedan sasvim običajeni poslovni ugovor, ali rečnik je stvarno krajnje neobičajen ili po svojoj prilici vrlo uobičajen na ovom podneblju. Dakle, slušajte samo rečnik, a onda sami tumačite da li je to stvarno smišljeno da se više ne gledamo. Ne vi i ja, nego ništa sa ove televizije i CN1, predlog broj 6. Sporazum koji je Telekom sklopio sa Telenorom osmišljen je da bi se dovelo do slamanja SBB-a, čime bi se uticalo na egzistenciju Media United grupe. Ovo omogućava da se SBB potisne sa ovog tržišta, da Telekom Srbija bude stabilno broj 1 u maloprodaji fiksnog interneta, ali i da u veleprodaji ostvari značajan prihod u budućnosti. Što se tiče sadržaja, to jeste naših TV kanala, kako se korišćenjem naše infrastrukture podrazumeva i korišćenje našeg sadržaja, omogući će se potpuna dominacija našeg sadržaja u odnosu na United Media kanale. Samim tim, ugovorom za pomenutu uslugu se stavlja tačka na poslovanje United Media kao i SBB-a u Srbiji. Najčešća reč u Telekomovoj analizi benefita saradnje sa Telenorom jeste urušavanje trećeg aktera na tržištu, sve sa potpisom donedavno koordinatora od skoro generalnog direktora na taj plan o udaru na SBB.
Urušavanjem SBB-a, Telekom Srbija će ostati jedini isporučilac sadržaja sa mogućnošću stvaranja novih kanala i zarađivanja kako od Telenora, tako i od korisnika. Da bi samo nekoliko redova ispod stajalo i kako Telekom planira da, osim za urušavanje SBB-a, saradnju sa Telenorom iskoristi i kao dokaz da postoji zdrava konkurencija, jer se na tržište kablovskih mreža i multimedije uvodi novi igrač Telenor. Da, videli smo predloge. I pa evo, Vanja, evo pitam vas, šta vam je opšta slika ovoga što ste videli? Svega zajedno. Ako govorimo o zlostavljanju. Da, pa mislim, to je nažalost u Srbiji na svakom nivou, to je jedno obesmišljavanje svega što postoji i zakona koji postoje, nažalost. Znate, u svakom domenu i u svakom pogledu, svaki vaš predlog je bio jedno obesmišljavanje svega što je nekako trajalo da se dostigne i mi sad imamo jedno ozbiljno urušavanje. Znate, od ono kao toga da će ugovori biti javno dostupni i da li javnost ima pravo da zna koliko nešto košta, do toga da je moje pravo kao građanke Srbije da biram koje ću televizije da gledam, a ne da mi se nameće koje televizije ja treba da gledam. Znate, do ove rasprave, znate, na RTS-u koja prevazilazi sve, kako kažem, norme tog nekog pristojnog ponašanja. Znate, i to je od tih strategija koje su već toliko strašne da vi kao gledalac ne želite to ni da gledate, da se vi isključujete. To se već počinje da liči na ove realitije koje mi pokušavamo da zabranimo, a u stvari ih imamo, nažalost, evo na tom negde kao političkom diskursu gde se priča o ozbiljnim temama, gde stvarno treba se posveti ozbiljnim temama. I Miša je pomenuo negde na početku emisije tu priču o nepostojanju tog RRA ili kako se to već zove, REM-a. Ali kako mi zapravo stvarno nešto mudrujemo i pričamo o tome kako da li treba uvesti seksualno vaspitanje ili ne i kako deca prepoznaju, a sa druge strane mi stvarno smo svedoci dnevno nekog pakla koji gledamo i koji deca gledaju, gde je to kad se kaže da li je, zašto je seks tabu i zašto je priča o seksu tabu, a mi s druge strane vidimo da ne da nije tabu, nego da je na jedan naopaki način pakao. I ne samo seks, mislim, prosto nasilje. Mi živimo u društvu koje je vrlo nasilno, gde se nasilje opravdava na svakom koraku. Vi, ono, ako slušate Narodnu skupštinu, vi samo imate govor mržnje, imate nasilje, imate uvrede, imate sve to što mi kao pričamo da je zabranjeno i onda vidite da nema sankcije za tu vrstu ponašanja. I to je ono što šalje poruku društvu. Pa što ako onaj tamo može da se ponaša na taj način, pa što se ja ne bi na isti način ponašao u bilo kom drugom aspektu u društvu. Mislim, evo, kad je bila najava vaše emisije, pa sam ja sad gledala i nisam mogla profesorkinog prezimena da se setim, pa sam pogledala i sad vidim kratko ono kao objavu na Facebooku i vidim da je jedan komentar je bio zato što je pisala da ste psihološkinje, pa idu neki smajli koji su verovatno, ja sad ne znam, ali bili uvredljivi, a drugi je bio gde ste našli ove goste, pokupili ih sa ulice. Znate, ne radi se o tome da smo mi... To mi je sad drug napisao. Je ona sluškinja koja je završila psihologiju, pa je zato psihološkinja. Da. Jako. Ozbiljan je, da. Ono što sam ja imala uvid je ozbiljan nekakav ozbiljno neuračunljiva histerija u odnosu na vaše pravo da se zovete psihološkinja ili advokatica. Ne znam, nisam ni ja uspela shvatim zašto je to toliko histerično. Ma da ćemo da se ne udaljimo mnogo, ali to je nećemo, sve... Nećemo, ne, gledalac nas čeka, možda ima baš nešto da kaže na tu temu, ali kažete. Pa to je, oprostit će mi gost, oprostit će mi... Ja mislim, baš sam obratila pažnju, pošto nisam videla baš sve poruke, ali su mi drugovi slali, tu strašno dominira taj podsmeh. To je podsmeh vam je upravo na socijalni feminitiv, odnosno na moju želju da se potpišem kao psihološkinja. To vam je zapravo, podsmeh vam je oruđe patrijarhalnog zastrašivanja. Ono vam uvek nešto oduzima. Oduzima važnost onome što imenujete.
I pritom malo zastrašuje. Kaže, ako budeš provocirala rodne uloge, nećete shvatiti ozbiljno. I onda kaže još i računamo na tvoj stid. Ali ja ću ipak ostati bestidna psihološki. I razgovarat ću sa autorkom. I sa advokaticom. I kad kad ću biti istraživačica. I vidite, sad već dok govorimo nije tako strašno. Možemo da naučimo. Moram da priznam da stvarno nisam razumela čemu tolika patnja javnosti. Ali evo možda Miša zna. Preti patrijarhat pokazuje zube. Šta je problem? Nema to. Muškarci su uništeni ovdje. Kakav crni patrijarhat, to pogledajte nas ovdje. Ja, svud smo manjina gdje god dođemo. Da se malo našalim. Mislim, prvo što realno imate jedan, ajde probam da tumačim. To jeste suprotno duhu nekog jezika. I za neke od novih kovanica deluje da je, da kažem, logična izvedenica, a negde stvarno ima nasilne priče. I druga stvar, ono što mislim da jeste reakcija ljudi i ono gde mogu, ajde da kažem, jednim delom gde vidim neki prostor gde bi ja reagovao, to je da se propiše obavezujući, kao što je, mislim, Saša Janković dok je bio ombudsman pokušavao da nametne, da na silu, ja ne mogu da kažem psiholog, ono nego moram psihološkinja. Dakle, jedna stvar je apsolutno pravo dama koji su večera s nama da se nazivaju psihološki. Izvinjavam se. Dobro, sad, to je već druga stvar. Mogu i ekscelencija da budem, ali ne mogu da... Ok. Dakle, osoba, da kažem, ili dej, ili kako već se kaže danas rodno, koje apsolutno treba uvažiti pravo da Vanja sebe predstavi kao advokaticu. Ali mislim da i ljudi imaju pravo, dakle, zastrašivanje gdje bi se ljudima zabranilo da kažu advokat uz pretnju sankcijama nije dobro. Ali čini se da je sada, dakle, vi sad pričate o nečemu što je zaista u jednu trenutku delovalo kao da će neko sada ne uvede taj propis. Propisa nema. Nema, znači, sve se pretvorilo u to, zovi, odluči sam kako hoćeš. Što bi trebalo. I onda se pretvorilo u stvari u nasilje ovih što da su imali propis ne bi smeli da pisnu. A pošto nema propisa, onda sad nasrću kako se neko usuđuje da se zove psihološkinja advokatica. Ne slažem se, dakle... Ja se slažem. Evo ja, ako mogu da se ne... Ja sam šokirana malo, bio sam iznenađena količinom. Ja sam mislila da smo mi već malo tu... Kako kažem, prošli smo, naučili smo, naučimo jedni drugije. Iznenadila sam se. Evo zbog čega sam hteo da kažem da iskoristim jednu stvar. Vrlo je bitna, izvinjavam se gledaocu. Doktoru Vladi Dimitrijeviću se sudi ovih dana, bilo je ročište. Dakle, moram da pomenem zašto je ovo sve bitno. Dakle, Vanja i ja ponekad se čak i složimo. Recimo, upoznali smo se na jednom dobrom skupu prošle godine, pretprošle, gde smo zajedno nastupili protiv uvođenja surogacije u Srbiju. U mnogim stvarima se ne slažemo. Ali osnova stvar je da mi budemo jedno pluralno društvo koje sledi vladavinu prava, što iz ovih predloga vidimo da nema. I ono što je veliki problem, ja sam progonjena ličnost također, ja sam, kao što znate, proglašen za LGBT diskriminatora zbog teksta u Politici i gde mi je poverenica, gospođa Brankica Janković, napisala u mišljenju da između ostalog me kažnjava zato što je moj javni rad doveo do zabrane, do sprečavanja uvođenja ovih paketa. Ili imate, recimo, vrlo bitno, profesora Branislava Dimitrijevića, Branimir Ristivojević, izvinjavam se, dekana Fakulteta pravnog u Novom Sadu, koji je jedan od vodećih zaista stručnjaka za krivično pravo, koji je zbog svog javnog teksta u pogledu rasprave o ovom predlogu zakona o sprečavanju nasilja u porodici, dakle, čovjek javno izneo svoje kritičko mišljenje i bio je predmet progona, dakle, 2 godine, da bi Vrhovni kasacioni sud na kraju presudio u njegovu korist i šta više stavio u presudi koja je po meni vrlo bitna, dakle, da je gospođa Brankica Janković vršila time pritisak i na naučni rad, javno mišljenje i na sam sud. I posle te presude nju su ponovo izabrali. Dakle, okay, nju su ponovo izabrani, a vi bez prestanka pišete za Politiku od tada do sada. Dakle, nije sporno. Pa sve to što sad deluje kao da je Brankica Stanite, vama to što je tražila da se vi nešto... Ali ona zašto hoću da prekinem ovu diskusiju, što me jako nervira, je to što je nemoguće naći na internetu taj tekst o kome govorite. Dakle, tekst koji se zove
ovaj zbog moj koga tekst se Brankica javila. Znači sad kad pokušate i kad naročite od Debarta i od bilo koga, to je jedini tekst koji se ne može pronaći da u štampanom izdanju. Ja ima nisam jedan mali kratki deo i onda kaže nastavak možete vidjeti samo na digitalnom. I zato nećemo da uvlačimo ljude dalje u to, jer je neko iz nekog razloga nama onemogućio da vidimo u celini taj tekst. Tekst je objavljen inače ponovo u mojoj knjizi Rad za porodicu u Srbiji. Dakle, ko hoće javno može da... Evo prilike za knjigu. Apsolutno, da se malo plasiranje proizvoda. Izvolite, dobroveče. Dobroveče, Olja. Izvolite. Ovde je Ivan iz Novog Sada. Želim da pozdravim i vas i vaše goste. I hvala vam što ste nastavili ovu temu i u ovoj nedelji. Nakon prošle nedelje mislim da je prilično važna tema da se o njoj priča. Što se tiče utisaka, moj utisak bi bio broj 4, reč na reč, čini mi se da je to to. I onako nekako samo bih kratko prokomentarisao da neka teza koja se provlači kroz taj utisak, ta neka zamena teza, konstantna napad na ličnost, na sagovornika i tako dalje, to je nešto što se provlači kroz sve utiske i to je nešto što se provlači generalno kroz javni život ovde kod nas. I baš zato nekako ovde se u ovom utisku broj 4, tu se baš jasno vidi kako to ide sa osobe na osobu na jednom primeru i onda to prosto ne dozvoljava da se bilo šta, da se bilo gde ovde priča nešto ozbiljno, konstruktivno i konkretno. A da vas pitam nešto, to je jedno od tih pitanja koje traju u javnosti. Dakle, ima li razloga opozicija da učestvuje u tom formatu? Da li predstavnici opozicije treba da odlaze u emisiju Reč na reč i da učestvuju u toj igri i da koriste svaku mogućnost da se čuje, makar ovo što se čuje, bez obzira da li će preko puta njih da stoji neko ko će sada izvlači slike i tako dalje i da se ne bavi ni jednog trenutka temom. Šta je vaš utisak? Da vas neko pita, Marinika, ili da idem ponovo, šta biste vi rekli? Teško pitanje. Uopšte nije lako odgovor. I mnogo pametniji ljudi ajde kažem, upućeniji ljudi od mene ne bi imali verovatno lep odgovor na to, ali ako bih baš morao da biram, moj odgovor bi bio da, ići dok to ne prevrši neku meru, dok to, mislim, sve su mere već prevršene odavno, ali dok ne prevrši neku baš krajnju meru da baš to postane potpuno besmisleno, kao što i sve ostalo pre toga postalo besmisleno. Jer ovo jeste jedini kanal da se bilo šta čuje, ali hajde, jeste igra, verovatno, i jeste verovatno nešto što se nameće, ali... Ne, bukvalno je bilo pitanje. I za mene bi bilo da ste vi mene pitali teško pitanje. Tako da, hvala. Laku noć. Izvolite, dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Glasao bi za predlog u kome se pričalo o ceni spomenika. Mislim da je i Vesić ujedno tu i mislim, eto samo onako, to je onako tema između ostalog, jasno je da ne znamo ništa kao li pokušta košta. Hoćete ovaj broj 2 gde nam Vesić objašnjava da ćemo saznati cenu, a ne možemo sad? Može, Vesić je jak u svakom slučaju, tako da u kojem god da je predlogu, on je baš onako uvek jak i dominantan i mnogo toga lepo kaže, tako da on je neupitno. Evo, rekli smo predlog. Dva. Hvala lepo. A samo bih kratko, pošto sam ja inače roditelj 3 zlatne ćerke sa jednom ženom, svakako i to mi je za hvalu, ali mislim da je jako bitno da se žene, ono što ću ja i sutra svoju decu i danas i sutra učiti, treba da se ugledaju na Jelenu Obućinu. Recimo, to je jedan jako lep primer gde vi imate, nije bitno sad da se ona zove novinarka, novinar, apsolutno je sve jedno. Kad vi vidite kad jedan Đuka, onakav kakav je, ne može jedva 2 reči da zastavi pred Jelenom Obućinom, mislim, to je lepota za vidjeti. Mislim da je to jako bitno. Kako će se sutra neko zvati, što bi rekli, zove me i Lonče, ali nemoj da me slomiš. Hvala lepo. Hvala, lako noć. Kad ti postane tjesno. Izvolite, dobroveče. Dobroveče, Olja, Peđa i ponovno kraj telefona kolega iz Mladenovca. Želim da vas
pohvalim, zapravo da pohvalim emisiju i temu, glasam za predlog, ako se ne varam, 4, Marinika Tepić protiv Pilje, ne znam kako ste tačno nazvali taj predlog. Tako nisam. Znam da nisam. Meni je zapravo tu utisak ponašanja kolege Stanojevića koji pusti Pilju da ispriča sve što hoće i onda kaže, a nemojte, znate. To mi malo nekako smeta. Ima drugih načina da se prekine gost koji vređa. Dakle, ali to vi znate bolje od mene, naravno. I ako mi dozvolite još samo jednu observaciju vezanu za temu večeras. Ajde da ja, kao i vi, često nastupim iz kontre. Zašto komentarišemo situaciju koja nije razrešena? Dakle, imamo optužbe za silovanje, govorimo o tome, ali nemamo drugu stranu i nemamo šta je sud rekao. Šta ako ovo sve nije tačno? Dakle, ja sad zaista hipotetički govorim. Neću da stanem ni na koju stranu, samo bih htjela da čujem više informacije. To sam htjela da pitam. Ali prosto, da moguće da je moja greška, ali govorili smo o jednom fenomenu, o jednoj pojavi, pa možda ovog puta nije tačno, ali je nešto drugo tačno i neko drugi koji možda nije stigao do suda zato što se ćutalo, će da se provuče. Dakle, a upravo ste, da, to je velika tema ova takozvana presumpcija nevinosti. Olja, stvarno se potpuno sa vam, ali ajde, znam da nemamo vremena, pa neću da širim dalje temu. Hvala vam u svakom slučaju što... Nisi znala, sad znaš da ja nisam samo taj. Izvolite, dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Pa prvo bi utisak broj 1. Velika tuga, pogotovo ova pesma Vostani Serbije. Jako tužna slika naše zemlje u kojoj se sada trenutno nalazimo. A nešto bi rekla i na temu večerašnje emisije. Ja sam majka ćerkica 3 godine i ja građanka srednje klase. I roditelji su mi građani srednje klase. I u našoj kući se jako pričalo i o seksu i o ženskim polnim organima i muškim, sada ne budem ovako prosta. I vidim da se vaši gosti stalno vraćaju na porodicu. Bilo je na početku priče škola, edukacija, ali mi se non stop vraćamo na porodicu. I mislim da je porodica, baš porodica, srž. Ja slažem se sa gostom. Sa svima se slažem pomalo. Svakim vašim gostom se slažem pomalo. A čekajte da vas pitam nešto. Da vas pitam sad. Mi svi ovde govorimo to u mojoj porodici se pričalo o tome. I ja sam majka i ja imam ćerku i ja imam sina i tako dalje. I svi nekako stavljamo tu temu kao da je sad to glavna tema kako ćemo mi objasniti to deci. A da i dalje nismo spremni da pričamo o tome, jesmo li mi imali ta iskustva? I naravno nije ovo nikakva ispovedonica, ali evo, pošto ne znamo ni ko ste, možete kažete, bez obzira što se pričalo u porodici i tako dalje, jeste imali takvo iskustvo? Ja na sreću nisam, mislim na sreću, nisam imala takvog iskustva. Ali imam dosta drugarica koji isto nisu imali iskustva takvih. Roditelji su nam generacija 60-ih, 50-ih godina i vrlo smo pričali svi o tome. I sad sa drugaricama pričamo o tome. Mislim da se sada nekako u ovo vreme kada nam je sve omogućeno mnogo manje priča o tome nego pre. Verujte mi. Nekako otuđili smo se, slažem se sa vašom gošćom, mobilni telefon, internet. Znači ne priča se, mora da se priča. Mora da se priča. I ne može na silu. Moja sestra rođena živi u Norveškoj. I sve ovo što vaša gošća Ristić priča, to već tamo postoji i oni se već tako ponašaju i već tako uče decu u školama. Njena ćerkica je 8 godina i uče to. Dokle može čika i teta da im se približe, dokle mogu. I mi sve to znamo. Mi sve građani srednje klase to sve već znamo jer mi jako pričamo o tome. Iako možda to vama ne izgleda tako, ali većina građana srednje klase je jako upućena u sve ove teme. Mislim da više klase i mislim da
političari, da psiholozi, psihološkinje, kako god, da oni malo treba da se spuste na malo niže grane, na nekako, ne znam kako da objasnim, na naš nivo, na srednji građana. I, nije baš tako nizak, nema to baš, to su ovde sve srednja klasa. Pa ne znam, baš, tako, ja sam čula malo drugačije reči malo pre, ali neću sad o tome, to je šira tema. Ajmo da se čujemo sledeće nedelje. Hvala vam, oprostite, ali ističe nam vreme. Da, stigli smo do kraja i žao mi je zbog toga i ostalo nam je samo da kažemo, Irena, šta je najjači utisak protekle nedelje od ovoga što smo videli na listi? Od ovog ponuđenog. Uh-huh. Pa ovo slobodno tržište. Aha, to je predlog broj 6. To smo očekivali, tržište slobodno. Uh-huh. Jel vam to delo smo i dobili. Tek ćemo da dobijemo ukrupnjavanje kapitala. I sve ćemo biti gladniji. Ali imate utisak, znate, neko bi rekao kao, ma nemoguće, ne smeju to. Jel imate utisak da nema više ništa što ne smeju? Nema ništa, pa sad se baš ono otvorila Disney i vidi se. To zapravo nema nikakve granice. To je od početka smo mogli da znamo to. Bili smo zagledani u nekakve druge slobode. I malo šta mi je utisak, ma vi ste, sad ću da vas odmah pustim. Odmah, da, zato što imamo jako malo vremena, lepo ste ovo saželi, tako da... Moje studentkinje i studenti, nešto se dopisujemo s njima, pričamo, imali smo neki sastanak, oni su budni i umeju da pitaju, umeju da sumnjaju, umeju da pretresaju stvar. Nekako sam ostala pod utiskom te njihove zagledanosti u nas. Gotovo zapanjenosti. I moje zagledanosti u njih. Govorite u kontekstu teme o kojoj smo pričali večeras. Da, oni ima, tu ima volje, tu ima snage, tu ima borbenosti i ja od toga puno očekujem. Miš, šta je način utisak? Ba, opet da se ne slažem sa Irenom, ako mi ne zameri ona. Dakle, ovo 6 nije tržišno ponašanje. Dakle, ovo je oligopolsko ponašanje suprotno vladavini prava. I, dakle, utisak je broj 2. Dakle, cela ova priča oko proglašavanja, pazite, podatka koliko je para iz budžeta otišlo za spomenik za tajnu. Umetnikovo pravo. Pazite, ja zato pominjem priču o vladavini prava. Mi kad bismo imali ozbiljnu, pomenuli smo REM, na primjer, koji ne radi svoj posao, ne primjenjuje pravo, postoji dobar pravni okvir, postoji antimonopolska komisija, postoji antimonopolsko zakonodavstvo koje se uopšte ne primjenjuje. I mi imamo situaciju, recimo, apropo ovoga, koliko se kriju stvari, mislim da je preko 70% tendera u Srbiji gde se javlja jedan jedini ponuđač. Svi znamo zbog čega, ostali ne smeju. Dakle, ne možemo, ako nemamo vladavinu prava koja važi za sve, onda imamo društvo koje nije u redu. I ako mogu utisak van nedelje, dakle, ozbiljno sam se dvoumio, ima toliko toga, recimo ovo dešavanje oko gospođe Hrkalović, Belivuka i tako dalje, to je po meni u sledećih godinu dana najzanimljivije, jer vodi u izbore, u razračunavanja različitog tipa i tako dalje, ali ipak moram da, pošto je već treću nedelju, ja sam napravio, da zloupotrebim, prvi protest ispred SANU, dakle, i evo već dve nedelje traje, doživeo sam da dva puta odeljenje za istorijske nauke, jednom, kako se zove, izvršni odbor, jednom predsjedništvo akademije reaguju na to što smo pokrenuli. Mislim da je to dešavanje koje smo otvorili, tu ima čitav niz vrlo problematičnih stvari, po meni vezano i za korupciju, i za kršenje vladavine prava i ustave i tako dalje, dosta bitna stvar da po prvi put skrećemo pažnju na to šta se dešava u Srpskoj akademiji nauke. Govorite o protestu ispred Akademije nauka od pre dve nedelje, o tome govorite. Tako je, ali i peticiji koju je potpisao veliki broj ljudi i čitav u ovoj javnoj polemici gde evo akademik Kresić je reagovao pre par dana. I ta priča se nastavlja dalje, jer mislim da je vrlo, vrlo zanimljiva i bitna i zbog vladavine prava. Je li vam akademik Kresić dobra podrška? Kome? Vama. Kako meni, pa jeste videli, u pečatu u petak je napisao tekst u kome me izvređao samo nisam, tako. Nisam preskočila. Pogledate, kako ne, dakle,
ali je za razliku od raznih ovih drugih ljudi koje sam pomenuo i očekujem da se obrate javnosti, on se obratio i izneo svoj neki stav i u tom smislu je vrlo pohvalno. Evo, malo kratko pitanje, dakle, ono što je stiglo do javnosti, to koliko je ispraćeno, dakle, ceo protest je bio povodom izjava Vladimira Kostića, predsjednika Srpske akademije nauke i umetnosti, i peticije i vašeg zahteva da podnese ostavku zbog izjava koje je dao Kostić. Ono što se nameće kao pitanje, ta njegova izjava je data pre 4 godine kad imenovan za predsjednika SANU i nije jasno što tad niste izašli ispred, nego ste čekali da se pojavi na ovoj maloj kablovskoj televiziji i da Jeleni Obućini izgovori šta ima. Tekst koji imate kompletan je predsednik akademije, koji je napisan pre 2,5 godine, ako se sećam, moje reagovanje na... Ok, a što je protest sad bio? Zato što je sada ponovo, dakle, pokrenuo celu priču izlazeći sa istom tezom, nema veze sa Jelenom Obućinom. On to čovek javno iznosi i zastupa i povremeno ide u javnost u nekoj vrsti kampanje po meni. A zašto smo sada? Zato što je ponovo ta priča eksplodirala i ja imam još jedan vrlo bitan motiv, zato što mislim da je to iznošenje balona, dakle, političkih, da se vidi kako će javnost da reaguje, da bi možda sutra neki političari krenuli u tom pravcu. Ok. Šta je najveći utisak? Pa ja ću da stanem u odbranu Marinike Tepić, moram priznati, i nadovezuću se nešto što je gospodin Đurković rekao, to je ono pitanje da li se u tom udžbeniku propagiralo da treba da se ima do 4 dece. Ali ne znam šta je problem, znate, kada vi imate državu koja ima zakon o finansijskoj podršci porodici s decom gde se nadoknada daje do 4. deteta. Znači, ako je to zvaničan stav države, zašto je onda sad to, kako kažem, krivica Marinike Tepić ili kogu god, znate, ko je to pisao kao okvirno u udžbeniku. Znači, mi imamo mnogo većih problema i daleko da je Marinika Tepić odgovorna za sve te probleme. Neke druge stvari su tu bitne. Ono što je utisak van ove liste, to je ovo jedno istraživanje koje je bilo objavljeno na portalu Nova S vezano za seksualno zlostavljanje u sportu, koje je bilo uređeno. Uređeno pre nego što je krenula cijela ova priča, ali evo sad su izašli rezultati. Znači, sport je također počeo ozbiljno da se bavi pitanjem toga na koji način se sportisti i sportiskinje i svi oni koji rade u sportu zloupotrebavaju. Da li tu postoji seksualna zloupotreba, znamo da postoji i to se otkriva i na svetskom sportu, a ne samo ovde kod nas. Očigledno će tek i o tome početi da se priča. Tako da, to su pozitivna pomeranja, da se ipak otvaraju te priče, ono što je nekada bilo tabu da se sad o tome priča i da se prave pomaci da postoje načini na koji to može da se prijavi i to da se zaustavi, a ne da to tako nešto prolazi godinama kao što je onaj u Americi, jel, da sa ovim gimnastičarkama koji je godinama zlostavljao te gimnastičarke i to je stvarno mnogo strašno, ali to postoji i mi svi, kako kažu, žmurimo pred tim. Svašta se sad otvorilo i da, možda i sledeće nedelje nastavimo ovu temu. Evo, setila sam se sad Kušnera i ove cele priče sad u Francuskoj i tako dalje i tako dalje. Mnogo vam hvala što ste bili večeras. Hvala. Čini mi se da ovo stvarno bio razgovor i mnogo mi je drago zbog toga. Znači, utisak protekle nedelje, ono što nije bio razgovor, a to je, dakle, predlog broj 4. Oklagijom na reč, ili kako smo ga nazvali, da kad zaboli izvađeni umnjak. Tako je rekao i Twitter. Laku noć.